Не, уранка. Капо, чизмата си. Се, се, имя на майната ши майцу мою. Nikad u životu i nisam obukla ovdje. I sad ja na radionice pretresem tako i vidim, fali mi ta majica. Ja joj priđem i pitam je, jer ako izvini, Nataša, ko ti je dao tu majicu? Pošto je to moja majica na tebi. Jer niko kući takvu majicu nema. I ona me odvedu u garderobu, kao, znala sam, kao, pozajmila sam je jednoj osobi, znam si koliko to kvarilo. Pozajmila sam je jednoj, mislim, ne Nataša, nego ta sam je... Da, kao, ja još pitam, kao, o, kako ti je ovako malo, kako ti staneš ovo, ono kao, ma kao, da, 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 kao nosila sam je, kao tako je. Isto. I kaže mi da je, u stvari, ona to uzela od mene. Šta kažeš? Ona je izrazu što mi ne uzela moj stvar i dala je pozajmila Nataša bez mog znanja. Iz džaka. Šta je uzela Mina? Moju majicu. I dala Nataši... Uzela njegov kačka, tisto bez pitanja njega. Tvoj Kiki? Ne Kiki, nego cijeli. Da, znaš ti to? Tvoj i ona je vojnička. Pa mu vratila? Nije. Kako nije? Nije, ona kaže kao da je ostavila mu na krevet, a nije.